večer, dragi ljudi. Dobrodošli na ispit studenata 3. godine glume, BA studija. U prvom dijelu vidjet ćete Slavka Kolara i Koga tela gospodar, 1 sat i 20 otprilike, a u drugom dijelu 40 minuta ili 45 Vojnovićev Suton. Evo, bit će pauza između ta dva dijela od nekih 15 minuta. Evo, ja vas molim da isključite svoje telefone i vidimo se nakon ispita. Dugo u noći Jasmin me skriva, čekam te dragi, a tebe nema. Dugo u noći Jasmin me skriva, čekam te dragi, a tebe nema. Iva, Kaj? dojdi k meni, dosadno mi je samoj. Sad ne morem. Bude mi blago odišlo v kvar. Ma ne bude Ivek, ne bude. Ti nećeš znati za patnje moje, jer srce tvoje dobit će druga. Lažne su sada utjehe tvoje, a srce moje obuze tuga. Bojiš se udovice? Nikoga se ja ne bojim. Ivek! Pa daj se nagli! Ivek, bude nas neko vide! Jesi belasna! Dobar dan, dobar dan. Ti gajde, te mi je škoda da ti ga odvežem. Neće, Milo, neće, kum se sam šali. Imate kaj za nas, kume? Nemam kuma. O, Bara! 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 Dobar dan, Bara. Je li Jakub doma? Doma je, doma. Jakob! Jakob! Ima poziv za sud. Jakob! Ohoho, zdravo kume! Jesi, kume. Nesi je? Jakob Pavunčec, selo Pavunčec Brdo, kućni broj 17, općina Bikovski vrh, pošta Veliko gnezdo, poziv za sud. 11. svibnja 1928. godine. Već dugo nisam bil na sudu. Ajde, sedi se. Da, to me brat tuži za među. Nek samo tuži. Na sudu se bude vidjelo čija je pravica. Samo oštro, Bara, neka advokati zaradiju. Nek zaradiju. Ajde. Op. Živelj, kume, živelj. Bara, donesi ti vina. Tak je prav. Ak sad na sudu zgubim, dušica draga, budem teral na viši sud. Tak je, natoči ti još jedno. Ak treba teraj ti do Franje Josipa. Oj, kume moj, pak nema ti više Franjo Josipa. Sad vlada novi kralj, Aleksandar, to ti je novi kralj. A onda teraj do toga Franje Aleksandra. Živeli, kume. Jakob!
Nako! Kaj je, Bara, kaj se dereš? Nesreća! Velika nesreća! Rumenka se zapenila. Kaj? Taman sam uzela kupicu vina i vidim ide Rumenka, sama ide domov. Pogledam bole, veliko zlo zapenila se. Deteline se našderala, pa kaj mu nisi rekao da paziš? Sto put sam mu rekel! O, majko Božja bistrička, Ivek, strela Božja vu te pukla. Bara, donesi Petriola. Isuse Bože! Dajte mi slame! Trebaju ribati! Kasno je, kume. Tu više niš ne pomaže. Baš niš, kume. Ivek, sunce te Bože ne grejalo. Već se napuhnuo. A kako budemo mi bez krave? 6 litri je davala i više. Suhe žgance bute žvakali. Napuhnula se. Jako, kravu treba ubiti dok nije sama. Ubiti. Lakše bi mi bilo čovjeka ubiti nego ovakvu kravicu. Ak je zakoleš, budeš barem meso prodao. Bara, donesi sekiru, nož i zdelu. A majko ti Božju sad još i mesar postao. Črni petak nam je osvanul. $310 za kožu i meso. Za onakovu kravu. I hvala Bogu da ju je mesar hteo kupiti. Joj, Iva, ti si nas upropastil. Gde je? Nema ga cijeli dan, boji se. Mesto da blago pase, on na paši spi. Uvek bi samo spala. I bedast je. Pravi bukovan majku Božu. Nemoj majku Božju kleti, dušica draga. Još bude veće nesreće. Ma nisam ju klela, samo sam ju spomenula. Ti si obliza noge svim svecima i sveticama. Bogu se moliš 3 put na dan i nikad ne kuneš, pa vidiš kakva nas je nesreća stigla. Ostali smo bez jedine krave. Dušica draga. Dobar večer. Došel si. Naspal si se na paši. Jeli? O, Rumenka moja mila, jedina moja kravica. Nikad više takve krave. Jeli ti? Bukvan jedan. Moreš razmeti kaj to znači biti bez krave. Bez sira, bez vrhnja, bez mleka. Ja priznam da sam kriv. Kaj ja sad moram, vubite me. A ne, dušica draga, ne bomo te mi vubili. Nisi ti vredan toga da čovjek svoju dušu propasti s takvim jednim grehom. Kriv sam. Ja sam kravu upropastil, ali ja budem drugu i priskrbat. To je prava reč, dušica draga. Samo kak ti to misliš? Oženio se budem i mlada mi bude donesla kravu. I ti misliš da si se nečem jako pametnom dosetil, jeli? Ali dušica draga, ti bi se ženil i da nisi Rumenku propastil. I žena bi ti donesla kravu, pa bi onda imali 2 krave. Sad budemo imali samo jednu. To Bog zna kako. Ja budem potražio bogate curu. Ti misliš da bogate cure tebe čekaju. Bogata cura hoće bogatoga. A mi smo siromaki. Samo da znaš.
Ti si nas upropastili, ti moraš kvariti i popraviti. Jakov! Jakov! Jakov, je! Kaj delaš? Ej! Ajde, vaj sin! Ajde, uđi, kaj se bojiš? Kaj si gluh, majko ti. Jura! Kriks kolega! Alright, ipak nisi. A kaj si se to zagledao? Lepa junica. A, pisava? Je. Ne bi ju dal ni za kakve novce. Čista pasmina. Pisava. Je, ajde, sedi se. Budemo si mi spili po jednu, kaj ne? Ne, za to sem navek sposoben. Tak je. Aha. Živeli, Kriks kolega? Živeli. Bogme si se dokle lepo pomogel. Ja, tak pomalo. Ne moram se potužiti, samo, dragi moj Kriks kolega, do dolara ni u Ameriki nije lako dojiti. Nosil sam ja glavu v torbi. Znaš li ti kaj je to bootlegger? To ti je kad bi mi rekli švec. Iz Kanade. Špiritus, viski, gin, to se po noći delo. Boys, i revolveri su imali posla. Jem? Malo mi je falilo da glavu skupim. Niagara Falls, ovak, Gordon. Znaš kaj, budemo si mi spili kak spada, ne ovak. Kata, daj mi ključ od podruma. Da. Dobar dan, Jakov. Dobar dan, Kata, dobar dan. A kam ste se vi zaputili? Idem na sud. Je, svako ima svoje brige. Bogme, vi ih nemate. Dragi Jakov, vi nemate brigu kakvu ja imam. Dušica draga, pa kakvu pak do brigu vi imate? Veliku brigu, Jakov, dragi. Poznate mi starešu kćere. Cura je dobra i predobra, ali mu niko neće. Šepava je od rođenja, a šepavu niko neće. Mlajšoj se već javljaju prosci, ali joj smeta stareša. Ne moremo je udati dok ne udamo starešu. Ne znamo kaj bi s jadnom rožom. Dobro, kaj niti s dobrim mirazom ne bi mogla naći muža. To je ono kaj za nju niko i ne pita. Idem ja žnjom v crkvu i na svako proštenje. Za mlajšu svako, a za starešu baš niko ne pita. Nije, dušica draga, to su teške stvari. Ja vam imam sina. Mislim da je malo mlajši od vaše rože, godinu, dve, ali to ne smeta. Dečko je na mjestu. Reda se drži, nije bečan. Vidite, dragi Jakov, to bi možda bila sreća za moje dete. A niti vi se ne bi nikad pokajali. Znate kaj, dušica draga? Ja budem vam sutra poslao sina s materom, pa bude se onda vidjelo. Ali do tad nikomu ni reći. Ni Juri. Da bi dragi Bog dao sreću i zdravlje i vama i nama i našoj deci. Tak je, a sad Jakov budeš probao mojega.
Je. Kak frajlica. Moja bude ili mene ne bude. Ti si se dobro nacvrckal. Bude ti Amerikanac dal kravu na veru? Na veru. On ju ni ne prodaje, ali ju bude dal. Pod mirac ju bude dal. Ja ti misliš da bi naš Iva njegovu čer ženili? Je. To sam si mislila. Je li je ona šepava njegova, ona roža? Baš na to i računam. I ti bi svomu sinu jedinomu šepavu curu na mene. Ja sam mu još onda lepo rekel, Ive, ti si kravu upropastio. Ti budeš drugu i priskrbio. Pa bi s drugom curom kravu dobili. Ovakvu nikada. I onda Amerikanec bude dal više penez. Ne bu nam škodilo da si malo pomognemo. Para, Iveku ne govori niti reći. Bude već doznala vreme. Gde je? Spi. Jadni dečko ni ne zna kaj mu se pripremi. Lepa moja pisava. Taj spi po danu i po noći. Iva! Dobro jutro, dušica draga. Kaj se tebe mora buditi kak velečasnog? Sunce te Božje ne grejalo. Ajde, požuri se, mati te čeka. Kaj se dogodilo? Idemo Brezovićevima, no oblači se. Zaki baš ja moram iti. Nemoj tak bedasto biti. Oni hoće i tebe vidjeti i onda moraš se s curom upoznati. Meni se još nisi ženiti. Ne budeš se odmah ženil, mi sad idemo na uglede. Gde su još snuboki, gde je još svadba? Dušica draga, ti si zaboravila na svoj veliki greh. Ti si Rumenku upropastila, a Rumenka je bila krava kakve nadaleko nema. I ti si onda obećal da budeš drugu i priskrbal. A kak buš drugče nego ženitvom? Kako? A koju vi mislite da bi ja uzeo? Tam su dve cure. To se još bude vidjelo, zato idete sad na uglede. Ajde, sad je toga dosti. Čul si svoje i gotovo. Ajde. U ime Bože. I tak smo mi usput navratili k vama. Moj mi jako pripovedal kak imate sve fino uređeno, ne? Pa mi veli on meni, hodi veli pogledaj kako ti je gazda moj, kriks kolega Jura. Hvaljen Isus, hvaljen Isus. O, Roža. A ti se lepo razgovaraj s Ivekom, zato je i došel. Marica, tebe tu ne trebamo. No Iva, kaj se tak držiš kak da te trbuh boli?
da se malo rashladimo. Danas je baš vruće. Je, baš je vruće. A mi smo, Jura, dragi, tak uz kut vrni. Veli moj Jakob, navrni Juri Brezoviću pa da vidiš kako ima stanje, kako ima blago i tak smo došli. A Boris, jel ti pušiš? Puši. To mu je jedina palika. Drugče je vredan, marljiv, ne skiče se, ne večari ni bedas. Dečko se reda. No, pijmo. A sad, kuma draga, da vam pokažem Rožine stvari. Vidite, kuma draga, sve je to Roža svojim rukama našivala. Ne falim ja nju zato jer mi je kći, ali tak dobru curu ne bute nigde našli. Boga me. Ni moj dečko ni najgorši. Čujte, bara, nek Jakob s dečkom dojde k mene. I kak se mi naredimo, tak i bude. Ja škrtarim ne budem, ja imam kaj dati i ja budem dao. Samo ja volim da to sve ide ukratko, amerikanski, all right? All right, tak se veli u Ameriki. Right. Vidite, Jura, to vam je pametno reći. Na taj način budemo rekli, sve izlazi praktično. Ak bi bilo s Božjim blagoslovom, niš ni proti toga pratičkog nema. Jesi vidjela kako je moj štal? Nisam. Ja sam mislila da se on s curom razgovara, on pobegao. Dobro, ali je li ti Jura pokazal svoje blago? Jesi vidjela onu junicu? Sedeli smo u sobi. Je, pa pokaj ste onda išli tam, dušica draga? Išli smo curu gledati, a ne junicu, Bog budi s tobom. Cura ni preveć lepa, ali ni grda. Tak, srednja cura. Ali singerica, ta vredi 3 junice. Ma kaj golazniš? Singericu ne more uništiti ni detelji. A sad se dolazi doma. Gde si dosad bio? Kak si me mogel onako sramotiti, bukvan jedan zalupani? Strela Božja bu te pukla. On samo tak pobegne, kak pes. Sram te bilo. Kukavica. Ma, ne budeš se ženio. I ne bum se ženio. Budeš se ženio! Budeš se ženio! Dakle, dušica draga, zaki si ti pobegel od Brezovićevih? Dosti sam se tam nasedal. Bilo mi je dosadno. Dosadno? Pa ak ti je bilo u sobi dosadno, mogel si oditi v štalu, blago pogledati. Ne bi ja išel u tuđu štalu, mene se njihovo blago ne tiče. Tak, dušica draga, to se tebe ne tiče. Tebe se ne tiče junica pisava, kaj vredi za 2 krave. Za rumenku i za onu koju bi ti žena donesla. I zato budeš oženil Rožu. Pa zakaj ja moram ženiti šepavu i ružnu? Ima još bogatih cura. Cura ni šepava ni ružna. Marljiva je i dobra, samo malo našepava. Suha je kak daska. Čuj,
Lepota ti puno naredu. Ja sam bila lepa, to se zna u celoj općini. Za menom su se ogledavali plugari, žandari, financiji, svi su bili jali tvojom ocu. Pa kaj je on imalo od moje lepote? Lepota je prošla, a sirotinja je ostala. Je li ti znaš, dušica draga, da se ja za tvoju svadbu moram zadužiti? A ko bude meni dug podmiril, ako ti u kuću dopeljaš sirotinju, kak smo i mi sami? Kruha još nismo bili gladni. Još nismo. Ali mene tiska dug. A kak i kad budem ga platili? I još novi dug da trebam, tebe oženiti, sestru ti udati. To sve košta, dušica draga. Sad smo još ostali bez jedine krave. Je li čuješ, Iva, kak se teško živi? U ovu nedelju ideš skupa s menom k Brezovićevima i mi budemo curu isprosili. I ti budeš, dušica draga, oženil rožu. Kakva je da je, dobra je. Vredna je, poštena je, skromna je i bogata. Dobro. Kad vi tako zapovedate, budem se ženiti. Ali jedno vam velim, ja sam svoga tela gospodar. Kaj bulazniš? Kaj to znači? Dok čovjek ni u vojski ili u reštu ili u ratu, svaki je svoga tela gospodar. Ali pri ženskoj nije. A ja vam velim, ja sam svoga tela gospodar. Cijeli dan mi niš jeli. Da ga zove. Pusti ga na miru, dušica draga. Ko je svoga tela gospodar, taj lehko i glad pretrpi. Pa kaj si napravil? Pobegao sam. Čača hoće kravu i gotovo. Znam da nam je teško bez jedine krave, ali zakaj baš ja moram ženiti šepavu curu? Je, tebi bi trebala jedna ženska od komanda. Ali šta krive, budeš i to predural. Ne, ja bom tebe oženil i znam gdje je meni spas. Gdje? No kod tebe budem oženil i tvoju kravu budem dobio. Kod mene! Imek, hodi Imek, sim, sedni tu kraj mene. No, hodi sim, kaj se srdiš? A, baš si trde glave. Gledaj, ti moraš slušati čaču i mater i moraš im dobru kravu priskrbeti. Bolju od Rumenke. A onda moja krava ni samo moja, nek i sestrina. A tvoj čača ne bi ju ni uzeo. Slaba je to kravica. Slaba. I još nekaj. Ja sam se jedanput udala i više neću. A kaj bude s menom? Ti budeš lepo ženil rožu i budeš se već na nju priviknul. Nisi ni prvi ni zadnji. I dobru kravu buš doma dopeljal. A kad budeš htjel jednu žensku dobro zagrlit, onak kak ti to znaš, onda budeš došel k meni. Jel tak, Ivek? Ne znam. Ali ja znam. Ajde, budi dobar i slušaj čaču. Je li da budeš? A sad me lepo zagrli. I nemoj misliti na Rur.
kaj se imaš bojati? Ne znam niti sama. Rekla si da ti se dečko dopada. Ne vrem reći da mi se ne dopada. Samo ja njega ne poznam. Ne znam kakav je, kakve čudi. Tak mi je sve čudno da vam, mamo, ne mrem povedati. Roža moja, u takovom času čudno i onoj curi kaj svog dečka pozna. Kaj z njim ljubav vodi. I svaka se pita, Bog moj, je li bu navek tak lepo? Je li mi bu navek tak dober i drag? Kakva mi bu svekrva, je li bu sina name podbadala? Svakakove misli dojde u glavu u takvom času. U meni srce samo trepeće. Ja znam dobro. On mene ne zeme ni za ljubav, ni za lepotu. Vidjeli ja sve ispod oka, to kak ja našepavam. On me buzel samo za čačine dolare. Ideju. Roža, odi i zovi oca naj odmah dojde. Japa! Japa! Palen Isus i Marija. Dobar dan, dragi Jako. Dobar dan, draga Kata. Dragi prijatelj i prijateljica, mi smo došli jer smo čuli da u ovom domu ima jedna mlada... Ajde, kaj se tu treba okolišati? Sve ukratko. Hoćeš dobro, nećeš dobro. All right, reći Ja sam za to došao. Tak je, ajde sedite se. Ajde, Kata, daj nam vino. Već je pripremljeno. Bojs, jesi ti vidjel moju rožu? Halo, Bojs! Jesi li vidjel rožu? Jesam. I jesi li ju dobro pogledal? Jesi vidjel da cura ima falinku? A kaj ga pitaš gluposti? Dečko nije ni čorav ni slep, a Roža svoju nesreću niti je skriva, niti u more skriva. Mogel bi se dečko posle izmotavati? Nisam vidjel da cura ima falinku. Čist račun, duga ljubav. To je zakon na celome svetu. I v Ameriki. Je, dušica draga, točno je tak. Tak. Ajde, sad ti lepo reci, otvoreno, jesi vidjel ili nisi? Jesi vidjel ili nisi? Vidjel sam. All right, redu stvar. Znači ti hoćeš oženiti moju rožu. Onak kak se moj čača s vama dogovori, onak i bude. I? Dajte mi jednoga cigarete. Prijatelj dragi, koliko misliš dati gotovine? Ja škartaril ne bude. $4.000. 5 budeš dal, dušica draga. 5. Dosti ti bude i 4. Prijatelj. Ne moraš ti računati i drugo kaj cura dobiva. Novi krevet, novi ormar, novi sa špiglinom, nova mašina, cingerica. Je, a koja to kuća ima? A kaj se tiče robe i rubenine, to pitaj Katu. Je, ja sam to prijatelj vašoj bari sve pokazala. To mi je poznato, dušica draga, čast i poštenje. Ali, novci su novci. Rekel si, ko strušil si se da škrtaril ne bude. I ne bude. Vrag nek te nosi. Nemoj vraga spominjati. Vrag dojde i bez poziva. I Jošer je. S tobom je došao. Dakle, all right. Dobiš 5.000 gotovine. Si čul, Bojs? 5.000 gotovine dobiš sa curom. Hvala lepo. Eto. Onda smo sve lepo i pošteno dokončali. Kata, ajde zovi Rožu. Hvala dragom Bogu! Još ni vreme! Budemo ju poslije zvali, imamo mi još razgovora. Kako razgovora?
Sad bi još ostala kravica. O kravici dušica draga još ni bilo ni reći. Pa kaj se tu treba raspravljati? Pa cura dobi kravu, to se razme. Samo dušica draga. Krava i krava, to je razlika. Koju kravu misliš dati? Ti si moje blago vidan. U mojoj štali slabe krave nema. Koju god ti kravu dam, moraš biti zadovoljan. Evo, na priliku, Lisa, to je Lisa, fina, lepa kravica. Sećam se. Kravica ni slaba, čast. Samo krava je stara. A kad se mladenki daje krava, trebalo bi dati i mladu kravu, dušica draga. A koju bi ti htjeli? Jeli? A da ne bi možda onu junicu pisavu? Je. Baš sam nju računao. Jesi mudrijaš! Vrag je tebe stvoril i dal, ali nisam ni ja s kruške opa. A pisavu? Niti misliti, razumiješ? Noj se srditi, dušica draga. Jer u srditosti velike pameti nema. Ti ne daš kravu niti meni, niti mojemu sinu, nego svojemu detetu. Krava je njezina i njezina bude i ostala. Tako je stari zakon i običaj. Kako je i tebi dobro znano, dušica draga. Ne dam. Pisavu ti ne dam. Njezina mati je prošlog leta dobila srebrnu medalu u Zagrebu. Ja sam to tele odhranil da imam dobru pasminu. I sada je u tebi dam. Ja ti pisave ne dam, makar se sve razvrlo. Ma čujte, ljudi! Nemojte se zavaditi. Kaj ste navalili na tu pisavu kak da je jedina krava na svetu. Znate, jako. Vi budete dobili drugu kravu. A ja od svog materinstva dajem Roži onu šumicu u klunu. S jednim krajem drži se, mislim, baš vaše šikarke. A kak? Kak ti to? Sama raspolažeš? A mene ne pitaš? Šumicu nisam donesla za miraz, nego sam je dobila posle materine smrti. S tim ja raspolažem. Oraj, predu stvar, šumica je tvoj, nek je vrajko se. Ja pisavu ne dam. Kaj se tiče šumice, to se prima na znanje. Protiv toga nemamo ništa. Nek Roža ima svoj del. Ali to je, budemo rekli, jedna stvar. A kravica je opet čisto druga stvar. Ne dam i ne dam. Svaku drugu dam. Ali pisavu ne dam. Zbilja ne daš. Ne dam, makar se sve razvrglo. Ja, onda mi tu nemamo više nikakvoga posla. Iva, ide me. Zbogom. Zbogom, dušica draga. Orlajt! Dragi, ja znam da je tebi teško dati najlepši komadi štale, ali ti budeš nabavio drugu, bolju junicu od pisave. Je. I onda bude došao drugi set pa mi i nju odvede. Ja budem blago kupoval i ti maril za ovakve prefrigane špekulante. S Maricom bude lakše, ona je zdrava cura. Ali ako Rožu sad ne udamo, kad bude opet takva prilika? Pa i ne mora se udati. Ima na čem živjeti. Jura, dragi, kak Boga te molim, za ljubav tom nesretnom detetu. Daj mu tu prokletu pisavu. Prestani već jedan. Nek se vrati u. Jakob! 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 Kada, tu smo mi. Još nismo, nekaj mi je zašlo od cipela. Da se odmah vrnete. Kaj je to bilo v cipeli? Ni bilo. A sad mi ne treba. Eto nas opet. Ajde, sedi se i poslušaj. Iva, sedni se i poslušaj.
ne tebi za ljubav, ni tvojemu sinu, nek ženi i detetu, ja sam popustio. Cura bu opremljena kak ti je razloženo i povedano. I 5.000 dinari dobiš gotovom. I pisavu ti daje. Naj ti bu i ona. Jel ti dost? Čast i poštenje. Samo još će jednu stvar da ne bi pozabili, dušica draga. Mamica je od svoje stranke, budemo rekli, obećala onu šikaru v klunu. Je li kad to tako? A je sad, i šumicu i junicu. Je. To bu preveć, ne znam kaj bu moj Jura na to rekao. Nikaj! Nikaj ne bu brojke, kad ti se već zadedala ali da bude na rožu prepisano. Tak je rečeno, tak neki ostane. No, sad smo se lepo i pošteno dokončali. I hvala dragom Bogu. Roža, dojdi dete dragom sobu. Roža, sad si sprošena, tu ti je dečko. A, mi, kak ti roditelji, mi smo u poštenju i prijateljstvu se lepo dokončali. I ti budeš s Božim blagoslovom moja sneja. Iva, odi sim daj curi ruku i rubec. Ruku joj daj, dušica draga. Ne boj se, ne bu te vgrizla. Još ovu majšu kako da mi onda se mire. Hvala Bogu da ih nemam 5. Ostao bi gol i bos. Ni Amerika mi ne bi pomogla. Ajde, bojs, kaj se tak do mene držiš, kaj kip, svetec, pi. Pi, imaš i zakaj. Dobru curu dobivaš. Ja imam pravo biti do belega dana.
Jeste vidjeli kako se naš mladinic drži? Baš mi ga je žao. Mene ti to ništa ne zanima. A jedino me ti zanimaš. Čuj, Katica. Gospod, nisam vam ja Katica, ja sam Marica. Dobro, onda Marica. Ti se meni tak jako dopadaš. To sam tak velite, niš ja vama ne verujem. A da volim straše, jel mi to veruješ? A vi ste strašni čovek! Gledajte Ivu kak se je natmurio. Neće mladu ni pogledati, drži se kad puran na čuru. A mudrijač je Iva, kako je i otec. Obištela mu je djekla i lijepa i bogata. Ovo je bio on štel. Sve je to Jakobova politika. A, sad pa budem ja nekaj pokazal. Sad budete vidjeli i Junicu kako još nikad vidjeli niste. Ajde, hodte, za menom štalu. Hodte ko hoće i ko neće. Ajmo. Eto ga, ovo je moja draga pisma. Uvim ruke, milostiva. Oprostite, ja se pijem kak Sveti Ivan, cijeli dan. Jeste vidjeli moju dragu pisavu? Junica je kak kraljica. Takve nadaleko i široko nema. Ajde, idemo piti za pisavu. Živela pisava! Živela pisava! Je li ovo jedna pura? Je li ovo jedna pura? Kome je to jedna pura? Jesu li ovo dva pandura? Kome su to dva pandura? Jedna pura, dva pandura, svakom dojde smrtna bura. Je li ovo mladi popa? Kome je to mladi popa? Jel on jaši pokraj plota? Kome jaši pokraj plota jaši popa. Jedna pura, dva pandura, svakom dojde smrtna bura. Je li ovo črni cucek? Kome je to črni cucek? Je li ovo lepi pucek? Kome je to lepi pucek? Črni cucek, lepi pucek, pokraj plota jaši popa. Jedna pura, dva pandura, svakom dojde smrtna bura. Jesu lovo ženske gaće? Jesu lovo velike dače? Kome su to velike dače? Ženske gaće, velike dače. Črni cucek, lepi pucek, pokraj plota jaši popa. Jedna pura, dva pandura, svakom dojde smrtna bura. Živeli mladenci! Sad bi bilo vreme da mladenci ideju spati. A gdje je Iva? Iva! Iva, gdje si, sunce ti žarko? Treba ga najti. Pa nema Iva! Ivek, samo nas sramoti. Eto, to ti je mladenec, moj boj. Kakve su to komendije? Iva je pobegao! Iva! Nije to niš, Roža, dečko se još srami. Tu je Iva! Tu se gore sakrilu! Iva! Si odmah zišao za ovo. Polnoć je prošla i mladoj treba venec skinuti. I onda ideš s njom spat! Nek s njom spik do god hoće. Ja neću. Kaj si to rekel za ime Bože? Jesi li ti pri pameti, dečko? Ja sam vama rekel jedanput i evo sad vam po 100. put velim, ja sam svoga tela gospodar. Iva! Dosti je bedastoće. Idemo. Ivek, milo.
Odi, mlada te čeka. Ne bu me dočekala. Njom spik do oče, ja neću. Dečki, držite ga! Pijat mi je i bedast! U krevet ga nosite! Budi mir! Pustite me! Budi mir! Pusti me! Ja sam svoga tela, gospodar! Pustite me! Mata! Pustite me! Ajmo, plaće dom! Dečko se malo napil, no sad je sve all right. Dobro se vladaj, Ivek. Boris. Iva, kaj sam ja tebi kriva? Ja tebe niš ne pitam i ti ne pitaj mene. Ja s tobom neću imati nikakvog posla. Ne more to tako. Uopće me niti pogledati nećeš. Ja znam da nisam lepa i da imam veliku falingu, ali ja tome nisam kriva. Kad si me prosil, vidjel si kakva sam. Da je bilo po mojemu, ja te i ne bi uzao. Zakaj si me onda prosil? Nisam te prosil ja, nek čača. Zakaj si me onda ženil? To pitaj mojega oca i moju mater. Ja sam kravu propastil i moral sam drugu priskrbeti i priskrbio sam ju. Ti mene lepo ostavi na miru kak ja tebe. Ako ti ni prav, najdi si drugoga. Ja sam odmah svojoj materi rekla da ti mene ne uzimaš ni za ljubav, ni za lepotu. A ona? Veli da vreme sve rane leči. Pa onda nekih leči. drago da te vidim. Jel ti se Ivaka javila? Ocu je pisali još na početku, kad je odišao u vojsku, tam pred Božić. Pisali je da bi mu poslal penez. Grebenci su svojemu poslali, a Jakob ništa. I od onda Iva nije pisala. Hvala se rasrdila. Sad mu se skoro i vrnu. Jel se veseliš? Veselim se i bojim se. Kad samo pomislim da bu opet onakav kakav je bil onda, bi najrajše da me nema. Jel ti bil zločest? Mor ti te štel tuči? A ne, ni me tukal, to ne. Jel te psuje? Ne psuje. Pa onda v čemu ti ni dobar? Ne voli me. Nigdar ni da bi me prstom dodirnuo. Nigdar ni da bi te... Marica draga, ni jen jedini put. Jedino kad je s dečki odlazil u vojsku. One pesmi galami, onda se valjda nekak zabunili, dao mi ruku. To mi je bilo sve od njega bavoletu dan. Baš nijen jedini put. Kaj bum ti tajila ono kaj se tajti ne može.
Nijen jedini put. Ja sam ti Denes cura kako bu me mati otpravila na venčanje. I znali su to i svekar i svekrva još bolje. I špotali su ih. Ali on bi samo mučal ili bi od seke loštro jasem svoga tela gospodara. Mili Bože, kako je to čovek, kak da je od ladnega kamena. No, kak bilo, otkad je Iva vojske, malo sam došla k sebi. Znaš, Marica, bum ti nekaj povedala. Ti buš se smela. Sam naj nikom pripovedati. Jebut me je Mukić Klein snubil na greh. Kaj? Mesar Mukić Klein? O, vraga, je, a crni zamusan. Onda nije bil zamusan. Bil je v ganz novom modelu. Vozil se na svom surku z velikoga gnezda. Zaustavili je kola i veli meni, hodi curica kola, buš mi put prikratila. I ja sam zastavila. A mislim si, zakaj se ne bi popelala gdje je prilika. A on ti počne povedati. Kak mu se jazdo pada. Kako on baš takve suhe i tenke voli. Da ima zame i onak ne mari. Ja sam mu rekla, ja sam poštena žena. A je li moj muž za mene mari ili ne mari, to je moja briga. Prav si mu i rekla. Marica, draga, to ti hoću reći. Meni nije do greha. Meni je do moga muža zakonskoga. Da on meni bude pravi muž i ja njemu prava žena. I da od njega imam bar jedno dete. Tako da i ja imam za koga živjeti i skrbiti. Do tega ne. A more biti da Iva vo vojske promeni čuva. Da Bog daj, majka Boža. Ufam se u Boga i svetog Antuna. Jakob! Bara! Bara! O, Roža! Bog s neke boke! Kak ste kaj? Za putom, kume, za putom. Evo ti, Roža, muž piše iz vojske. O Bog moj dragi, je li baš meni? Je li baš na mene adresiran? Ni baš na tebe, na Jakoba glasi, ali je od tvojega muža. O Japa! Japa! Došlo je pismo od Ive! Evo nas, evo! O, kume! Dragi moji roditelji, to vam piše vaš sin Iva iz vojske, koji vas s tim pozdravlja od dragoga Boga i od srca svoga. Da vam znati da bu u mojoj vojničkoj službi skorom kraj i da nas koncem mjeseca buju doma pustili. Novce se primili, njih mi ne treba slati. Novce? Kakove novce? Si mu ti pošiljala peneza da meni nisi ni rekla? Otkud bi ih zela, ja mu ih nis pošiljala. Ja sam mu poslala kad mi je Martina Antunovo dala 100 dinara. I pismo sam dala napisati. Dobro si napravila. Čast tebi. Primite pozdrav svi, i otec i mati. Pozdravljam još i strica Petra, i strinu, i teticu Janicu Labudanku. Pozdravite mi još Juru Cvikera, kuma Šimona, Miku Suhorepca i Devera Jankića. Zelen javor, zelen bor, molim brzi odgovor. Kume, nekak mi se grlo osušilo, željen sam kaj graba. Aha, još mi pišite jeste li vole prodali i je li se pisala odtelila. Dajte kume još jedan put pogledat pismo. Mora biti da se moj Iva baš ni s jednom jedinom reči mene ne seća, niti za me pita. Čekaj. Kuma Šimuna.
A je za istinu, Roža, o tebi ni slova ne piše. Mili Bože, ti sve vidiš. Mili Bože, ti sve vidiš i ti me čuješ. Svih se mojiva seća i svih pozdravlja. Ni zaboravil pitati ni za pisavu, za kravu, koju sam mu ja dopelala. Samo za ženu svoju zakonsku ni jedne reči nema. Prokleta bila pisava, da Bog da crkla do sutra vjutro! Roža! I reći više. Ne dam kleti ni proklinjati. Tu si se razlala kaj kusa na mesec. Sram te bilo. Sram bilo vas i vašega sina. Škomi! Mrcina grda drugač te zaguti. Proklet bil dan i čas kad sam stupila preg ovega praga. Hvala Bogu, pisava je tu. Hvala Bogu, tu je i Roža. Roža, kaj smo mi od tebe doživeli? Eto, vaša je čerka, a naša snaha Roža odišla. I otpeljala pisavu. Ukrala ju je. Krava je moja, a svoje se ne krade. Krava je do duše tvoja, ali ti žnjom ne raspolažeš. Žnjom raspolaže kuće gospodar, a to sam ja. Nije to sam tak kak si ti u svojoj glavi zmudrovala. Ta je krava kriva mojoj nesreći. Ja ju više živu ne moram vidjeti. I oca budem prosila da ju proda, samo da ju ne vidim. Oj, čača, da bi pisavu prodavao. A ko sam ja? A ko je tvoj muž? Kaj bi meni o mužu govorite? Ja muža nemam. A njoj se malo pamet meša. Je li dopuštaš, dragi Kriks kolega, da se sednemo? Moje dete to nije zaslužilo. Mi smo Rožu opremili kak smo najbolje mogli. I pisavu je dobila. Moj Jura ni danas ne more pisavu prežaliti. A je li ti znaš da je moja Roža kraj tvojega Ive ostala cura kak je i bila kad se venčala? On ju nije niti dodirnuo, niti ju gledati neće. Meni više u onoj kući života nema. Ja to više trpeti ne morem. A Iva se ne bude promenio, to je meni jasno. A ja više ne morem trpeti onu sramotu i poniženje. Ja se, dušica draga, ne moram načuditi i prečuditi. Kak se ti o tome uopće ne sramiš? Budemo rekli raspravljati. To je i moje mišljenje. Ja hoću da budem žena kad to već jesam po zakonu. Ja bih htjela roditi i odgojiti svoje dete. Kaj se to more zameriti jednoj ženi. Mi nismo našu curu dali za nekakvog staroga deda, nek za zdravoga i mladoga dečka. A čuli smo bome da Iva ima i neku drugu žensku. To nije istina. Ne. Prije nego je otišao u vojsku, ja sam strogo pazil da se dečko ne skita. Evo tu ti Roža, pa pitaj nju, je li muž s njom spal svaku noć? Roža, reci sam. To nije istina. V noći, kad bi zaspali, Iva bi tiho izlazili iz sobe i odlazili jagi. Nek je proklet. Kad sam se udala. Pazi ti kaj brlaš. Ti moraš opametiti Ivu. Drugče budeš s menom imal posla. I niko ne sme doznati da je do ovoga došlo. Ja tam više neću ostati.
Roža. Ti buš se vratila jer bi to bila velika sramota za našu kuću. Pa i u ovoj kući za mene više nema mjesta. Ti si isplaćena. Svoj del si dobila i vratila se budeš svome mužu. Pa i opet moram trpeti onu sramotu i poniženje. Roža moja, ja znam da su to teške stvari. Ali vreme svaku ranu leči. S vremenom se čoveku i čud promeni. Ti ne smeš na našu kuću tu sramotu navleći. I to sad kad i Maricu udajemo. Tak je, dušica draga, vreme svaku ranu leči. A sad je dost i komedije. Idemo lepo doma. Najprije u štalu po pisamu. Drago, nese i pisaru i tebe. Ajde. Udatoj ženi nema povratka doma, draga moja Roža. Ovo kak si pobegla nisi smela napraviti. Ti se moraš vratiti mužu. Drugog izlaza nema. Ima tu još pomoći, Roža. Nema, mama. Nije mi pomogao ni Sveti Antun. Čast Svetom Antunu, ali nije ni on uvek siguran. Ja ti znam bolje lepo. Čakancu ti ima jedna črna mala kuća. Prva na levo. Tam ti živi črna maga koja je već mnogima pomogla svojim praškom. Ona je svoju dušu vragu prodala. Ona ti bude pomogla. Kaj hoćeš? Da mi muž bude bolji. Je li te tuče? Ne tuče. Je li te psuje? Ne psuje. Zakaj ti onda ni dobar? Ne voli me. Čiji je to muž koji ne voli svoju ženu? Tvoj ili tuči? Moj. Neću ja tuđega. Ja hoću svojega zakonskoga. Zakonsko. Uzmi taj prašek. Istuci ga na sitne. Ponavljaj za menom. Šišmiš, slepomiš, ivaniš. Šišmiš, slepomiš, ivaniš. Ud buš hodil, z menom buš brodil. Ud buš hodil, z menom buš brodil. Ne buš imel mira, ni pokoja, Ne buš imel mira ni pokoja, dok ja ne bum čisto tvoja. dok ja ne bum čisto tvoja. Ja bum tvoja, ti buš moj. Ja bum tvoja, ti buš moj. Sad lepo uzmi taj prašek i daj mu ga sa 2 prsta 3 put na dan pri jelu i piću. Pazi, Roža. 3 put. Kdo je tam? Jesi ti, Iva?
Nije Iva, nek sam ja. Jakob! Pale Isus i Marija. Ako vi ne ostavite mojega Ivu na miru, budete u crkvi prokleti. I budem tražil da vas žandari otpeljaju iz sela. Iva je oženjen čovjek, a vi njegov život mutite. Ja mutim. A ko vam je to rekao? Ko mi je rekel? Iva mi je rekel. Ja sve znam. Tak on meni. A je li vi znate da je vaš Iva htio mene ženiti? Je li vam to rekao? Kad je doznal da mora oženiti Rožu, onda je došao k meni, cviliti kak pes. Tu je stajal da vi sad stojite, a sad sam ja kriva. Valjda zato kad sam ga opametila i rekla da mora slušati vas i da mora oženiti Rožu. I to mi je sad fala. Ja znam da nisam za vašu kuću i da nemam kravu kakva je pisala. To je kravica i pol. Je, kravica je kak pravica. Dakle, to sad tu ne spada. Ja sam vam, dragi kume, velika sirota. Svi me mrziju. To nije istina. A kaj ja mogu kad dečki za menom trčiju i ne daju mi mira? A onda govoriju da sam drolja i palandra. Ja to ne govorim. Ja sam uvijek pripovedal da ste vi dobar komad ženski. Kume, sedite se da vas nekaj pitam. Kume, recite mi nekaj. Je li da ne budete rekli velečasnom da me u crkvi prokune? I ne budete me žandarima poterali iz sela? Vi ste dobar čovek, Jakob. Dobar čovek. Kam ti ideš? Idem na Senik spat. Dojdi, sin, dušica draga. Sad ili nikdar. Od ove noći budeš spal u svojem krevetu pod mojom kontrolom. Dušica draga, ne budeš više udovice obilazili, mene sramotili. Sve ja znam! S jagom si se spleo. S onom droljom s kojim se svak spoteže. Žena ti od kuće beži. Ja sam vama... Muči! Ni reći više. Tvrda si ti glava, ali ja te budem zmekšao. Ja sam vama kravu priskrbel. Pa kaj još hoćete od mene? Mene se dalje ne tiče. Kaj se tebe ne tiče? Ti si kak i onaj naš junec, kaj se zval Bimba. Kaj sam ga jedva navčil voziti. Takav si ti. Ali je Bimba posle vozil, dušica draga, vozil je prek mosta i prek jarka i na najveći breg. Ja sam vama svoje rekel. Mene se dalje ne tiče. Sedi se dole. Iva, kaj je s tobom? Ne spiš? Ne spim. Ja samo premišljam i študeram, ili ja živim ili ne živim. Pušta po pravu. I kaj veliš? Kaj mrnđaš?
Veli da buš se popravil, zafrkava. Ja se sam šalim. Ja bom svima natočila. Ja pa, hoćete vi? Dušica draga, budem malo. Sedi, Roža, nek si saki sam toče. Nije mi teško, ne. Iva, buš ti pil? Natoči. Mor ti se nadijaš da se bom pijan prevario, a? Niš se ja ne nadijam. Na Iva pi, a onda bum i ja. Kaj je to? Kaj bi bilo, vino, mošt? Kaj već je? Kaj je to nekakovo trunje? Kaj si ti to meni v čašu zamešala? Kaj bi zamešala? Mošt je još mutan. Kakovo si to trunje nasipala v moju čašu? Kakav je to prašek? Samo mirno, Dušica draga, samo mirno. Em ti ženska veli da je mošt još mute. Ne budete vi svi skup mene zanoreli, ne. Kakov je to prašek? Ja tebe pitam, Boga ti tvojega! Ne Boga kleti, ne dopušćam. Kakov je to prašek? Ma kralje, nebo ti to je šepavo! Ne znam ja za nikakovi prašak. Ali ja znam! A došlo je meni do uha da si ti bila baba Mage. I kaj si ti onda misliš, nakazo Boža, da buš mene zacoprala? Da bom ja ovakav čovjek kaj sam i vojsku svršil, da bom za tobom drčal, kaj pes? Da bom se ofrkaval valda oko tebe i mazil, kaj maček? Jeli? Jeli? To bi ti šte! Iva, ne mi tuči, Iva! Ne dopušćam! Jesem! Sipala sam ti prašak. Htjela sam te zacoprati. Na to imam pravo. Ja te ubijem, a? Ja te zagutim! Iva! Ne buš ti meni življenje trovala, ja ti bom pokazal! Sine, primiri se. Pustite ga. Nek me sam tuče. Vodri! Vodri, mili Ivrek! Nek bar po šaki tvojoj znam da sam ti žena. A tak? Tak si ti misliš, nakazo Boža. Tak? Ti boš meni prah sipa. Iva! Ivek. Ivek, nisi smeo. A kaj se bom morati coprati da? Da bom bedast i puran. Jel? A to vi hoćete od mene. To vi hoćete od mene. Dušica draga, sve se da s lepim završiti. Boga moleć. Thank you.
zapadam. Smo li ono prodali 16 soka po 45 ili po 40? Mada je nešto govorila da sve zajedno čini 2. Ne. 14 talijera. Yes. Yes. Da bi Vasu došlo na pamet donijeti mi almenu polovicu. O, da zna, da zna. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se za nas. Jes. Uprav, moli za nas, baš tako. Masline usahle, a kuća u Cavtatu prazna. Istina, kapetan Lujo čio mi otkupit. Ne bi mi se čelo, nego još i to. Gdje mi se broda ti zavukla? U ime oca i sina idu. Eto ti tu. A što sam ja rekla? Jesi li to ti, Kata? Vi baš hoćete da se nahladite, jeli? Jesi li počela? Prije gospe Nuncijate spunje Ne sramotvorenje. nosi duka su tetaciore. Biće kako govorite. Ma, če nema zdravlja, nema ti ni latinorum. I eto ti tu. Kata, da ti ne prisije. Neka, samo da moja gospođa bude živa. A ime? Eto ti je sad u sentimentu. Evo što ćemo poslije kad ne bude više nje. Poslije. Poslije. Govoru da je poslije i sutra. Sutra. Što je sutra? Sutra je objed. Objed? Je li danas utornik? Jest. A jeste li mi priko jučer dali cvancu? Jeste. Dakle, sve to hoće rijet da mi je potreba dinara za spet. Dobro. Kad se vratu djevojčice s novene, one će ti dat. Znaš da gospođa Mada drži ključ? Znam. Ma intan to i one su... Što? Rekle su da će ti ih majka. Kad su one tako rekle, bit će tako. Napomeni mi sutra ujutro da ti ih dam. Jadna moja gospođa. Ne čuješ li da su zakucali? Pođi otvorit, bit će djevojčice. Idem. Ginemo. A sve za ludu. Srebro, biser, prsteni, sve prodano, impenjano. A valja naći. Valja živjet. Bože, prosti, rekla bi da plačem. Gospo majko. Dobre mi došle. Ma vidi ti mi što su mi danas famoze. Zaista, Made, tvoj klobučić. Da si viđala što su me gledali. Niko pak ne nosi šalin kako moja ore. Naučila sam od vas, Madame la Comtesse Marina Dubenesa, Dame d'honneur de SM l'impératrice Marie Carola. I tebi je još Francesco po glavi. Kako ne bi? Viđali smo vas balat kontradancu s imperaturom. Koja bremena. Sveć dobra za skladnu čeljad. Razumiješ li? Ne. Homo se promijenu, Tore.
Zle si volje danas, filozofe moj. Danu, da te vidim. Što govoru te tvoje oči? Da su viđele danas majko prve čiope. Tako rano. 10 dana prije nego lani. Ti se samo tega spominje, Pavle. Čekam sveć primaljeće kako da će nešto doći. Biće da su ti zato oči od plača. Da, bit će zato. I zašto drugo? Jer u tvojem godištima, u našemu stanju, ćela bi baš znat što ti manjka. Ništa, majko, i sve. Kakve su to riječi? Karaj me, majko, karaj! Sami smo. Niko ne vidi, niko ne čuje našu slaboću. Mogu se ispoviđati tebi kako gospodinu Bogu. Strah. Strah. Polako uvukla se propast u jadnu ovu kuću. Siromasi smo, nema više blaga. Domalo ni ognja. Te tvoje mile ruke ne predu više zlato. Ne zamataju više svilu za dinar. Za dinar trudiš. Ko te naučio, Pavle, pitat što naši stari njesu čeli? Sveđi se. Otkad se vlastela ne madu ponositi svojom mizerijom? Ako je Dubrovnik u sužanjstvu, budimo i mi u tuzi. Razumiješ li, Pavle? Razumijem. Vladali smo 1000 godišta. Vrijeme je da i umremo. Smolit ćeš večeras, Pavle, djelo od pokajanja. Da te Bog oslobodi od pustijeh misli. Hoću, majko. Utmici ste, majko. Suton je za razgovor. Za tugu. Ono, Dante govori, era lora. Spominješ li se, majko? Era giallora che volge il disio. A naviganti in Tenerisce il core, lo dican detto a dolci amici addio. Što je to lijepo. I jadno. Kata! Donesi lokjernar perché altrimenti rastopit ćemo se u poeziji. A ti, kad voliš prozu, made, eto ti 2 kuka bumbaka. Raščini ga, a neka ti ore pomogne. Valja brzo da spletemo dokoljenice za dumandra. Možete fatigati bez svijeće. Ore, drži, ja ću omatat. A intanto možeš mi pripovjedat što si legala u kronici Vlađa Peneše. Imaš li i ti posla, Pavle? Čupam stari postav za bolesnike. O, mlade, to ti je bio gospod čovjek. A dokle si došla? Kad ga Karlo V prima na audijencu, Majko, čuješ li? Karlo V. Jo, žive moćerce, od ljepote
jaki uzvid. Di fati? Pavle. Pavle, imaš li nožice? A što će vam? Tri su bile i isto su činile. Ploto je prela, lakezi je motala. Za ludu. Bolje pristrić nego se mučiti. A treća kida nić života. A kako se ona treća zvala? Atropos, majko. Bože, lud je i misli. Čujte dakle, što piše naš antena, Don Vladislao de Benesa, ambašator naše republike. Najprije sam pošao u salon kupljenika. Tu ih je bilo 25. Svi u zlatu, u brokatu. Pak smo prošli kroz salon ambašatura. Tu nas dočekali 32 paža s buzdovanima od zlata. Tada mi je jedan za sutra. Tad je na vrata usali del trono, uljego el gran majordomo i zaviko el rey. I eto ti procesiona kako na korosa. A nad u onemu zlatu između alabarda i barjaka, jedan čovjek sam. Vasu crnu kol to son doro na prsima. Gdje je on prohodio, svi su mu se klanjali. Paralo je žito napolju po velikome vjetru. Svi umukli, a oni, čovjek u crnu, uspeo se do trona i sjeo kako da se omorio ispod baldakina odvelute izvezanoga sakvila imperijali. Oni, čovjek u crnu, bio Carlo Quinto. Carlo. I tad, el gran majordomo, kvazi na koljenima pred njime, nešto mu je šušnu u uhu. Sigurno je govorio od mene, jer imperator pogleda me za momenac s nekakvim mutnijim očima, pak me pozdravi i progovori polako, kako da šnjuha. I kako da šnjuha, jer one dvije famoze riječi ubrijas vos. I ja sam se pokrila. O, majko, čuješ li? Carlo Quinto nam je rekao, kubrijas vos! Djeco, platili smo mu slano oniklo. 300 vica udovica. Recite što mudrago, meni se još blješti od tolike svjetlosti. Bonasera. Bonasera. Nema gospo više stjenja doma. Bliješti li vam se i od te slave? Pavle! Đa! Zovu te neki Pavle Đakobina. Grehota da nijesam. Poručio vam je kapetan Lujo da će vas doći večeras pozdraviti. Žo mi ga je. Rekao je valja da pođem. Neka pođe. Neka pođe. Sve dospijeva. Sve. O, nuti gospo, sve ti zaboravljam. Pusta godišta. Hoćete li primiti Vasa? Što, Vaso? Došao je. Noće ko se jadan doli u Saloči. Neka čeka. Da zna da sam joj ga ja zazvala. Pošto si pogodila made oku kotunjate. Od svanciku i pol. Reci mu neka se služi. Za ludu. Ko je gospar, ti je gospar. Ne zaboravite, majko, da je Vaso Hercegovac kupio na Inkantu palac vašega nona Studizića. I da ga naši kmeti zovu gosparu Vasu. Zafali mu, majko. Čini se, Pavle ima razlog.
Hvala, gospo. Eto me tu. A kako ti je zdravlje, gospo? Starost, Vaso moj. A što ti od Anđe? Čula sam da je sretno povila. Milostivi li ste, gospo? Boga mi, rodila junaka. Što si mi došao, Vaso? Pa znate, zadužio se Vaso. U vas, gospo. U mene? Pa vi mi pošteno prodali kotonjatu, a ja, Boga mi, pošteno zaboravio. Jadni moj Vaso, pa što si se mučio? Nije bilo zaista preše. Bilo je, gospo, bilo, ama što ćeš posla da ti se zavrti? Kupio kuću, veliku, pustu, palac Tudizića, znate li, gospo? Ne znam, Vaso. Da vidite pustijeh soba, Bože. Goleme kao džamije, a zidovi valaj kule, gospo. Evo što sam se uprtio. A hoće mi se blaga da to sve pričinim u magazin za brašno. Kata, rekao si, čini mi se 16 oka Po 45, gospo, po 45. Zvali ste me, primit ćeš od Vasa dinar. Znaš, ona ti drži konte ovije Putina. Prosti, gospo, hoćeš li da pribrojim? Ma što ti dohodi na pamet, Vaso? Žao mi je samo da si počako jadan. Ajde, spomeni se svoje susjede kad, Vaso, i ne zaboravi mi pozdraviti Anđu. Valaj, pozlatila ti se usta, gospo. Opet ću vam doći. Adio, Vaso. Adio, gospo. Kata, pribroj. Ne manjka ni karantan. Rekla sam ti, dobit ćeš ih sutra. Za ludu. Ko je gospar, ti je gospar. Rekla sam mu ja da pođe i poslušao me. Čekala sam ga 8 godišta. Vratio se. Pak, opet ide, a ja opet sama. Brez utjehe, brez ufanja. Sve prohodi. Sve se dugne i mladost i ovi tužni dani. Još jedan jedini trak onamo na Gospi, pak tad veliki dugi jad. Noć. Kata mi je rekla da je tu. Sama je. Da nema misli, ne bi ni jada bilo, ali ovako potreba mi je snaga.
i ništa nego snage. Zašto? Lujo, tu! Zvali ste snagu. Evo je. Slušao si. Ne, čuo sam. Došao si da nas pozdraviš, jel? Ideš. Zazvaću ti majku. Počekajte, Ne. Pavle. Ne. Majko! Ko je? Došao je kapetan Lujo, hoće da te pozdravi. Eto me, zadrži ga začas. Smiluj mi se. Idem li, Pavle? I ovi put bez ufanja. A iščeraj me. Valja da ti govorim za prvi i zadnji put. Bili smo djeca. Ja sin kmeta, a ti kneževa čiji. Čučeli smo se još u dječjoj igri. Pak su me poslali na more. Godišta i godišta smuto se po svijetu, došao, pošao. A meni sveđ u glavi tvoje oko. I tvoje koste što su ti krunile čelo. Vratio sam se, eto. Čovjek, Gospod, kako me tuđi i slobodni ljudi zovu. Jadnog mene. Nijesu ni znali da kad sam uzva se to opet vašega roba. To je. To je. Kmetski mi je rod ulio u dušu najniže poniženstvo. Ljubav za tebe. Zadnje Gospod. A ko ti je to dopuštio? Zato što si viša ti u tuzi nego li svi mi u sreći. Zato, Pavle. Zato. Ja te čupim. Ja te hoću, Pavle! Zašto gubiš toliko riječi? Ti mi se dakle rugaš. Slušala sam te i nijesam pobjegla. Pa ko mi te dakle grabi? Ti si rekao, moja tuga. Ako si ti u mojoj kući kmet, i ja sam tu u sužesu moga gospodstva. Slomimo verige. Budimo ljudi. Pavle. Izvadi samo jednu ploču. Iz ovijek raspucanijeg mira propada nam dvor. Umire nam gospodstvo. Hoćeš li? Presrce. Presrce kako i svi tvoji. Zoveš li tako one što umiru za barjak svoj? Pavle. Trudan li ovi križ? Nosimo ga za tuđe grijehe ko gospodin Bog. Eto dohodu. Gospari naši, Ideš li nam uprav Lujo? Idem, Gospod, posle sam i došao. Dubrovnik ti je malaša, mladiću. I tužan. Što ćeš? Pripun je uspomena. ne zaboravi mi donje papagala, Lujo. A što ćeš meni? Kako ćeš bez njega? Kako i do sad. Bolje za tebe. Spomeni se Marije Orsule. Marija Ursula. Došao vam je gospar Luco i gospar Sabo. Finalmente, primi, pak donesi kafu. Gdje je Fortuna? Otkad
nam nije bilo gospodara kneza. Još jedini živi vlastelin što nam je bio jedanput vladar. Sve proklete skale. Dobro nam došao, Luco. Bravo, da, dugme ozdravile noge. Kakve ozdravlje? Ovo, gore. 100 puta gore. Mladen! Ore! Dobro nam došao, Savo. Dobro došla, Savo. Jesmo li se okladili si? Ono. Dunque? Je li bilo vedro, Savo? Dažđelo je. Izgubile smo. Gdje ti je dažd, Savo? Gdje? Na dan Svetoga Vlaha 1796. Savo! Kad je gospar knez Nikša Beneša, Moj jadni Nikša. kad je gospar knez Nikša Beneša izlazio iz dvora s duplijerom u ruci, dažđelo je. Prolegao sam u mome memorijalu, tanto basta. A oklade su slatki kad ih Savo dobiva. Ma brava, ore. Biće i za moga risa. Što on gladni? Voli to nego li tuđu milost. Savo je pogodio. Ha! Spominjem se, Bože moj, kako da je jučer bilo. Jadni moj Nikša. Čio ploč u crkvu. Spječvava od svile. Imaginaj se, a počela padati koja kapla. Nećeš niko, rekla sam ja. Patrina navukla 2 praška vina, a poviše njih pječe od svile. Ej, kako je poslušala. A u mene, Ane, sve viče, valja ti stavit plašt. Bit će ambašaturi iz Pariđa, iz Vijene. A kako ću plašt kad bura puka? A u Senatu Nikola razbio 2 laste. I Ane gušpetar. A ja stavio pod plašt. Znaš li što? Kožicu od zeca. Knezu kožicu. Oj, danas jadna Ane. Možeš s njima živjeti. I umri. To nijesu ljudi. Večernja luč zove duše na sjelu. Služite se, molim vas. Hoćete li još cukara? Evo vam beškota. Ko je oni? Kapetan pomorski. Znaš, Lujo Lasić. Lasić. A Lasić kmet! Bio mu je otac. Tad je i sin. Pomorci nijesu kmeti samo. Da, Sudorezica. Primi zadnju Luju. Pritvorila mi se u otrov. Zašto si slabiji od mene? A jesi li primila na posjet gospođu Franu Matu? Savo. Gledajte ovo. Ajme, Luce. Ne znaš. Mato Lukov Bičola, vlastelin Dubrovački, čambelane Conte de Limpero, uzeo Franu, čer Vlahe Batistića, butigara u Cavtetu. La Comtesse François. Aj, ja. Otac mu je bio Frančezima. Veramente, ja razumijem sve, samo ne to. Čuješ, je nigdje.
ostavio brod kad se topi? Ne. Eto vidiš. Ako hoćete na partitu, Homo! Gospod. Ja idem. vrati nam se brzo. Adio kapetane. Adio kapetane. Jes. Ođiti kako je ona pošla. Adio, mladiću. Adio. I ako je čegod po moru sretneš barjak svetoga Vlaha, pozdravi ga. Za luzu se mučiš. Nema ga više. Prem smo stari. Vidi, vraže. Nema ga. Kako, zašto ga nema? Pomo, ružno, pomo. Nema. Gospod Pavle, da sam vam priporučen. Vratit ću se. A tad Bit ću stara ludu. ljubit ću te i u starosti. Bit ću mrtva. Tad ćeš pak biti tvoja. Tad i hoću. Vesela ti je Pavle. A zašto i ne bi? Senature! Senature, zovu nas na veliko vijeće! Lujo! Ideš li sa mnom? Ne. Samo da te još jedanput vidim prije smrti. Pavle, A sad pođi. Ne. Da ga još jedanput vidim, pak. Pak. Tad ćeš bit moja. Dakle, smrt. Marija Orsova. I ona se ukopala da živi za jednu jedinu vječnu misl. Tad bit ću tvoja. Jes, prije nego svane dan, odmah. Odmah, ko mre, ne čeka. Jadna majko. A da nije tako, umrla bi. Majko, To je Pavle. igraš li? Začas ne. Ta dođi, neko te zove. Ne ostavi me, Bože. Ko me zove? Marija Orsova. Marija. Jesi li ti to rekla? Jesam. Ja. Tetka tvoga oca, Marija Orsola Bobal, činila se dumna jer je čučala pučanina.
kako i ja. Ti. Čovjek koji je sad izišao odnio je i svu dušu moju. Ti si čučala kmeta. Kako da je vlastelin, majko? To je kraj svega. Žao mi te je, majko. Ali i ti znaš da je tako bolje. Ostaju ti 2 kćeri. Ja valja da umrem svijetu kad ne mogu životu. Zašto sad kad on ide? Rekao je, vratit ću se. Pak? Da ga još jedanput vidim. Njegova sam. Jesi li čekala da ti rečem pođi s njime? Ti mi ne vjeruješ. A zašto bi? Zašto? Zašto? Ubila veselje, zadušila mladost, spasila ti ponos, pa zašto? Kosti se lomu, duša se privija, majka ti se ruga, zašto? Zašto? Marija Orsola nije rekla ni riječi. Pognula je glavu i pošla. Umrijeti, a mučati, jeli? To su nam naši stari zapoviđeli. Nečiste misli ne smiju ni prispat u Benešinom dvoru, jes? To je što te još muči u svojoj ovoj prevelikoj tuzi. Ti hoćeš čin, a ne riječi. Pa dobro. Što činiš, čerce? Atropo se zvala. Marija Paula te pita. Vjeruješ li mi? Čerce, počekaj, čerce! Čerce! Dođi, majko.